Razgovor o ranim jutrnim časovima u Pušionici trajao je satima. Miljana Kulić sedela sa Nenadom Aleksićem Šajem i Jonom Jovanović te su komentarisali aktualne teme, a najviše trenutnu reperovu ljubavnu situaciju. Kulićeva je poredila svoje prethodne iskustvo te se potrudila da im da savete i usmeri ih na pravi put. To je Ljoberka koja je htjela da namesti nešto da bih ja ludela, zato im je tako lepo u životu, rekla mi ona. Znači, prezadovoljan si 5 dana. Šta kažeš, gleda, zeva, Stanislav, pitala Miljana. To svi kažu, rekla mi ona. Pazi, prvo, ja šta sam primijetio, ali kao ja sam lud tripujem, ali kažu ljudi, rekao je Ša. Najgore što mi oni ni roditelji ne shvataju da ćeš napolju i da je držiš na dlanu, jer si napolju normalan. Ponašaš se kao i ja. Nenormalno, moja majka Miona obožava i mnogo voli i uvijek je govorila što mi Miona nije ćerka, rekla je Miljana. Međutim, oglasili su se njeni roditelji rekavši kako hitno uleću u zadrugu da rasveste svoju ćerku i da je oteraju od Šam. Da li će zaista tako i biti, ostaje da se vidi.